evo nas za Đorđetove igrice nove, a danas nećemo snimati igrice, nego ćemo snimati najnoviju moju kuću okoline. Znate, evo, vidite kakav sam. Ja sam Đorđe, a ovo su Đorđetove kućne čarolije. Ma šalim se. Evo, čija su ovo papče dol? Eno moje lopte. Ja volio da ne znam futbal, nego da se zezam s loptom. Ćao, oco. Evo me, malo sam se umorila, pa ne mogu da se igram. Lopta kaže da se malo umorila, pa bole noge i ne može da se igra. Nije rekla da bi bole noge, tako. Hajde, idemo. Ono je ta nekakva kuća. Šta nam visi? CD. Daj mi jedan CD da uzmem pa da igram igrica. Dobro. Sada idemo ono je tamo neko bijelo auto. Kako je ono bijelo auto? Glupeca. Našam se glustrujka, možda. Eno tamo neko cveće. Imamo ovo i ovo. Imamo ovo. Evo. Imamo ovo, vidite. Gore veš. Što je jedno na gore? Visi baba. Eno ljubčica. Eno žene ljubčice. Vidite sad vam pomažem. Evo je. Sad vam pomažem grožđe. Grožđe. Imam gdje grožđa. Ima onda dole grožđa. Tako. Onda je penjanje za nekog ko je veliki. A ja malo sam gola, ja sam veliki. A to nije tako. Nego to od starijih nekih. Ona od 10, 25. Onda ima ona nekoliko. Evo. Eno tamo žbunje. Ćao žbunje, jeste dobro? Evo na Đorđe, samo malo, hoćemo da se odmorimo. Da, hoćemo da se igramo. Ne, hoću da se odmorim. Čujete ovaj šta kaže? Hoće da se umori, a ovaj kaže da se igra, ovaj neće da hoće da se igra, ovaj neće. Zašto je umoran? A ovaj treći ništa ne kaže, vidite ga, sam čuti. Kod je spavalca. Neka čujemo. Samo hrči. Dobro. Evo. Cveće. Ima ovo cveće. Ima ovo. Eno biljke. Eno tamo cveća. Nemo da... šta tamo ima? Paradajz? Šta je ovo? Meš nije bitno, ali ja mislim da je paradajz. Evo ga, imamo cveće, imamo ovo cveće. Pumpa, šta će nam pumpa? Šta je ono tam? Eno tamo što je bilo. Eno ovo. Eno tamo ovo, šta je ovo? Kuća sa prozorima. Eno od moje babe. Ona je moja baba, a reći vam to svoje. Baba svinja. Eno dole hlapte i ovo. Ovo smo već programali. Sad ću vam položiti vrt. Eno dole vrt, ovo smo već kazali. Eno moje babe. Ćao baba. Eno tamo jagoda. Eno tamo kruške, jabuke. A tamo puno njiva i eto. Hvala što ste gledali ovaj video, doviđenja svima i eto.